Često klinici, pogotovo tinejdžeri, nemaju osjećaj koliko brzo voze. Kako ih ja ubedim da ne divljaju? Ja ih pitam da li voze bicikl? Oni kažu voze bajs, naravno. Da li imaš brzinomjer na bajsu? Kažu imam, naravno, svaki sad ima sada. Dobro, da li si nekad vozio 30 i preko? O, kaže, vozim 45-50, nizbrdo se puštam. Ok, odeš kući, sedneš na bajs, voziš ga samo do 30 i onda se baciš. Šta bi se desilo? Pao bi. Ili se sudariš sa nekim. Ovo pa polomio bi se. Pa dobro, šta misliš šta se dešava kad voziš ovde preko 30, a imaš na nogama dve poluge sa oštricama? Molim vas, vodite računa, nemojte divljati, puštaj brzinu, ali pazi na sebe i na druge.